Ja sam gledala ništa, uopšte se ne vidi. Ljudima je dosadno. Ljudima je dosadno i onda šta god da uriš kako pokret da napriš, oni izmisle nešto, razumeš? A uopšte nije. Znači, vidi se, lepo pogledaš klip, vidi se da si nešto totalno drugo uradila. Veruj mi, znači. Ali ja sam plakala. Kad... Da, misliš da sam ja to toliko budala. Pa naravno. Znači, mi se jebao što. To sam ja čula još pre nego što sam izašla. Mi smo najveći foliranti na planeti. Treba ti podrška, ne moš sam. S tobom. Treba ti podrška. S tobom. A s tobom neću više sam van stola. To je njeno pravo da misli. Samo za stola. Pošto ja imam sad draftovu sa stola. Ja mislim da ona dobro peva. Ja druge ljude. I tu se priča završava. Druge ljude i sve ono što znamo, njima ću komentarisati samo ukoliko bude potrebno. Šta? Ne samo onda, nego bilo ko što misli. Ja od sad samo za stola. A da li ti stvarno misliš da je to mene briga? Isto, mene boli kuda. Kaže, ljudi se napolju. Tvoj problem, ste bili štrajni. Mnogo se voli. Zoko, kaže... Mnogo voliš Zoku, jel? Kaže, ljudi se dobacuju to što si radi u realitiju kao negativno. A šta mi folira da me voli, jel? Da, foliram, kao što sam folirao i vezu. Neću ništa da ti govorim kad izađeš, vidjet ćeš. Pustite nam klipove. Pustite nam klipove. Ja stvarno... I obrnut. A je Zulica osjeća moju ljubav, bre, ne može da... Ta ljubav, ako si ti mene volao, ti kažeš da si mene volao, Bože me sačuje. Ako me voliš, i Zoku voliš isto. Pa ne volim isto. Ne do Bog nekog ne ti da voliš. Isto. Boga mi ne volim isto tebe. Tebe iz ovih cušta ne volim sigurno. Vidi, ne, sačuvaj me te ljubavi, majko mila i brem ti. Sve. Ćao. Molu peta, gluposti neki, kao ti si... Znam je da znaš. E, moja Ivana. Da. Ja već je krenula sam da bledim, iako sam bela, već sam počela da bledim. Da. Što kaže, evo, nanosili bi me iznosili ovaj, da sam ostala još. Nanosili ma bi me iznosili. Da. Ej, gde si, bata? Ne znate koliko se nema sreće što je otvrčila. Mislim, kamo sreće da idem kući, no neću kući, ali dobro. Ja sam skakala, majke. Pakala. Ti vidiš pesmu, bre, zaklamiraš, gledaj sve.